Mala Afrika. Medonja. Ide, ide. Oba dobra. Medonja. Mujo Hrvačić. Goluba čeka od Veganović. Pa bit će koji imam, ali tu taj malo da. Mujo, koji je najnimiji bić ko tu? Ne radi, Čača i on. Nema ga to. Ja, ne, što je Čača nekse interesuje. Ne. Nedelja dar mar. Afrika mala. Goluba Zdajanović.